Подожди, я сам штас. A krlo. Sve te boli. Što mi to... Pitao sam za tvoje zdravlje. Sve sprdnje. Pa kako? Vidiš da sam dobar zadnja dva dana. Za pet. Za sam... Znači da sutra opet nećeš napraviti istu zranju. Ja? Više nikada. Ti? Evo vidiš. Daj mi još jednu šansu, please. Thank you.
Može se popriti u stopu. Da znam na čemu sam. Meni je bitno da znam na čemu sam. Ako imaš osjećanje prema nekome drugom, ja neću da te smaram. Biće mi teško 5-6 dana. Prošću. Nisam dobro. Ja bi bio tu s tebe da ti pomognem, pošto si loše, ali pošto hoćeš da te pustim, ja ću te pustiti. Radi šta god hoćeš. Dobro, ja sam te rekao, pošto isto, neću te više cimati, neću ti više bilo što prilaziti, ali nemoj ni ti mene da vrijeđaš, nemoj da me... Ko te vrijeđaš? Ti si me nazvala da sam volirant, lažo. Ma, toga ti sebo. Sebo. Što se dobro, nismo bili u vezi. I ti, jesi se čuškala? Ja. Ti si masirao. Masiranje? Masiranje. Kakve veze ima? Peškin masiranje, jasno. Masirao si se tamo na... Masirao ti to ja priznam.
Zona je dobar momak. Mislim da će da... Sad sam ga pričao sa Sanjom gore. Dobar je momak. I... Ovaj, kako se zove... Pokušaj, šta da ti kažem. Šta da ti kažem. Pokušaj, ono... Pravanje. Mislim da kad ja bio sam... Bio sam... Zipa, gdje su obostrane, primetio sam.